Tokom emisije pitanje novinara pokrenute su najaktuelnije teme u Beloj kući, jedno od pitanja bilo je upućeno Tari Simov, a odnosilo se na njen prekid prijateljstva sa Paulom Hublin. Da porazgovaramo o vašem prekidu prijateljstva, glasilo je pitanje. Ja sam Paulu jako zavolela, bila mi je draga, ljudi su stalno prognozirali kada će se to završiti, a ja nisam verovala. Paula je meni zamerila kada je meni teško, da sam samo dolazila po utehe i kada mi je dala savet, ja sam se dva dana držala rečenog. Paula je u 2-3 navrata bila takva, dosta sam pričala i to i zaista je bilo lojalno. Pričala sam i sa Markom i sa Ša o tome, mislila sam da veruje da sam čista prema njoj i da sam iskrena po pitanju svega ovoga. Ja sam svašta o njoj pričala na početku, zavolela sam je i sve, i onda sam shvatila da je nemoguće da se družim sa dve strane na isti način. Ja nekada iz dobre strane uradim nešto, ali se to protumači na drugi način. Ljudi su se zamenili sa drugim drugaricama, a kod nje su dolazili samo po savjet i ostalo. Ne smatram da sam je izdala ili povredila, ali za neke moje postupke ima pravo da se ljuti. Nadam se da će se spustiti lopta i tenzija, rekla je Simova. Ja sam juče sve rekla i neki drugi ljudi su neke stvari primetili. Ne da mi se da trpim kada neko kao pokušava da mi otvori oči, a sve to radi pokvareno i potmuklo, ja sve vidim, čujem i shvatam šta se dešava oko mene. Ja mogu da pređem preko svega, ali da neko pravi budalo od mene, pored mojih zdravih očiju, to ne dopuštam i ne želim da budem u komunikaciji sa takvim ljudima. Ja sam u svojim odnosima lojalna i poštena, tako da na manje ne pristajem. Više neću, jer ispadam budala i uvek opraštam i ostalo, dodala je Hublinova. Kako je Tara od tebe napravila debila? Bilo je potpitanje. Ona meni neke stvari kaže bez bubice, pa kaže kako to nije rekla i ostalo. I svaki put ona meni nešto nije rekla i pravi budalu. A kada je nešto vidim, ja to vidim. Kakva je to prijateljica kada ti kakav je god da je moj izbor u pitanju, je Fran sada, ti ako si prijatelj ne moraš da potršiš, ali moraš poštovati. Najmanje to. Ona nije ništa poštovala, odlučila sam da verujem da je ona dobra, ali sam se opekla i opet je to bila moja glupost, jer sam verovala da u svakom ima nečeg dobrog. Ja sam njoj bila prijatelj, ali se ne kajem. Od juče prema kome sam bila odlična, a on prema meni ne, ja ću biti isto onakva kakvi su oni prema meni, samo neka me ne dira, bila je jasna Paula. Ja opet moram da kažem da mi je krivo, Paula ima svoj izgrađen stav, a ja mogu da kažem da se nadam da će ona moći da uvidi neke stvari i da promeni mišljenje. Jako mi je draga, a ona je ta koja je uvek kada sam bila u depresiji mogla da me nasmije. Imala sam kod nje zaštitu, a ona je samo malo čudnovata. Za mene se zna da sam emotivac, a ona je osoba koja se stvari prikriva. Paula je bila tužna i smorena, ja nisam umela da joj priđem i da joj pomognem. Ja sam neko ko voli da smara i da guši, a ona voli samoću, dodala je Simova.